Molim? Ja sam ja rekao. Ne znam šta si rekao. Slika. Aha. Ja da snimim. A ne da snimim. Ajde, uslikat ću te. Da, tamo vamo, joj. Tu sam već smislio. Da. Hoćeš da vidiš šta sam snimio? Okej. Se umorio? Hoćeš plazmu jednu? Može. A, panio si jednu plazmu. Jesam.